Danas u videu nam je zabranjeno da dotaknemo plavu boju i ako je dotaknemo, moramo da kupujemo neki ofer. To je sa nama Bakarni, gde si Bakarni? Veliki pozdrav za sve. Ovaj video definitivno zaslužuje like, tako da hajde da probamo na ovom videu 5 lajkova, tako da ostavite like i obavno se subscribe-ite na kanal, se uključite i notifikacijama, zato što pravimo neverovatne videe. Okej, a sada idemo odmah u prvi game i ne smemo nikako da dodinemo plavu boju, inače moramo da kupujemo ofer. Bira se prva mapa i ovde sve plavo, ja moram da kupujem ofer. Feroma posle videa, ali ti vidiš ovo? Nisim usreći. Ovo je sve plavo, ja sam već dotakao plavu boju. Za ovaj game nisim usreći. Ljudi, pa ja nemam nikako sreće, ja sam već plavu boju dotakao, ništa, aj bar da se kvalificiram. Okej, gde si ti, gde si ti, ja tebe ne vidim. Koji si ti skin? Zadnji sam. Dobro, ja sam banana, ne, dobro, prošao sam. Okej, ajde, beži sa desne strane. Ljudi, kako mi se sviđa ovaj banana skin? E, ćeš uspjeti da se kvalifikuješ? Valjda ću, ne znam. Ali ljudi, ovo je sve plava boja, znači rekli smo kako ne znamo da otaknemo plavu boju i naravno da čim sam ušao, odmah je sve bilo plavo i ovaj mi udario. Sad ću ja nekog udarim, okej. Ne, ja sam krenuo da radim sklekove, ljudi, ja sam krenuo da radim sklekove, seznao sam se, okej, moram da prođem. Okej, kvalifikovao sam se, što ti kvalifikovati? Nećeš proći, ja, nema veze, okej. Nema veze, ja sam prošao, ali nema veze, prošao sam, a svako mora već da kupujem ofer, okej, ti si ispao, nema veze, bar mene gledaj i navijaj za mene. Okej, ide sada druga mapa, znači nemoj negde plavo da ima, ako bude bilo plavo, ja ću se stvarno iznervirati i to je to, ovde nema nigde plavo, ovde nema nigde plavo, ovde dobro. Ne smiješ da priđeš golu. Ne smiješ da priđem golu i to je to, bukvalno, a ja sam žuti. Evo, ne smiješ ni da pipnem, čemu. Pipnuo sam ih, ali dobro, u stvari, aj, to je malo već pretrivanje da ne sam da ih pipnem, ali ono, ne sam samo da pipnem ovo sa strane i kod gola. Tako da, ljudi, ja ću da branim na ovoj mojoj strani. Ne! Dali su na već gol, već gubimo. Znači, ove igre su najgore, zato što svaki put izgubimo, ajde, dođi vamo. Op, aj, moram da dam gol. Okej, ne mogu da priđem, moram samo da se pazim, jer ako dotaknem ovo ovde plavo boje, moram još jedan ofer da kupujem, a to baš i ne želim. Ljudi, ima još 30 sekundi do kraja i mi gubimo 4-0, znači gubimo 4-0, šta to znači? To znači da je tim loš i da ja, znači nikada, evo sad i ti Bakre meni kaže, da li si ti nekada kada si igrao ove timske igre uspio da pobediš? Bukvalno nikada. Nikad, ali bukvalno. Zato što ih timovi su svaki put loši i evo, 4-0 gubimo, ako sad damo ovaj gol biće odlično, ako damo sad bar jedan gol da im damo, ja mislim da nema ništa toga, da nema ništa toga, vjerojatno ćemo mi da primimo gol, da, mi smo primili gol i sada je 5-0, tako da ljudi, definitivno smo ovdje izgubili, pipnuli smo malo pre plavu boju i sad trebam da kupujem ofer, ok, idemo da vidimo koji ofer imamo u shopu imamo ofer, ovaj epic, znači imamo 3 spina, ok, idemo ovo da kupimo, ovo ćemo uzeti, ok ljudi, upravo smo kupili sada ovo i idemo da vidimo šta ćemo da dobijemo, ajde da vidimo, ok, koliko imamo spinova, 2 ili 3, nisam siguran, mislim da imamo 3 spina, ali da? Mislim da je 3 spina u pitanju, dobili smo novi legendary skin, ovo je jako dobro da smo dobili novi legendary skin, to mi se sviđa, dobili smo novi epic skin, i šta smo još dobili, ajde vidimo šta ćemo sada dobiti, daj mi nešto dobro, zamislite da smo dobili special duplikat, ovo bi se isplatilo, smo dobili special duplikat, ali ništa od toga, i sljedeći ofer koji imamo je ovaj za 50 eura, ljudi, da li da kupimo ovo, okej, ne, ako dotakne plavu boju moram da kupimo ovaj ofer, bolje ne, okej ljudi, bira se sljedeća mapa i do... Opet sve plavo ljudi, opet plavo, morat ćemo da vrtimo neke spinove jer stvarno mislim da daje 50 eura na onaj ofer ljudi. Ovo je preskupo, ali ja stvarno ne mogu da verujem, znači svaki put mora da bude neka plava boja ispod mene, znači ja stvarno ne mogu da verujem. Ili čekajte, da ću ja tu da budem prvi, da sam ja prvi? Okej, ja ne mogu da verujem, lado sam prvi, ovo, kako me ova lopta nije srušila, ja stvarno ne znam. Okej, bežim na desnu stranu, okej, ovo je zapravo dobro, okej, udarilo me ovo. Dobro, će banan uspjeti da preskoči do vama, ajde vidimo. Okej, ovo će uspjeti, ja sam prvi Bakre, znaš? Ja sam direkt iza tebe odmah. Gdje si? Ne, sad me udjelovalo lopta. Ja tebe ne vidim. Tu sam blizu, moram da uđem. Moraš da prođeš, aj sačekat ću da prođeš. Tu sam. Uf, ja sam te udarim, ali sam te promašio, okej, ne daj. Ajde udarim nekog drugog. To je to, ovog sam udario i to je tako, kvalifikovan se, let's go, idemo u polufinale ljudi, znači sad smo bar stigli do polufinala. Sljedeća mapa, pa? Naravno da je sve plavo. Naravno da je sve plavo, ja sam failao ovaj challenge, bukvalno 3 mape i sve sam failao, ja ne mogu da verujem. Ne znaš što je svaka mapa uvijek dole plava? Ne znam, bukvalno ne znam, kao da su namjerno to radili zbog mene, ono, baš da ja ne mogu da prođem. Ljudi, vamo, hoću da udarim. Nema šanse da uspiš. Misliš? Nema šanse, izmeš, udario sam, aj čao, ne možeš da budeš prvi, moram ja da budem prvi. Okej, gledaj, ovdje imaš prečica, ovdje možeš ovako diješ, vi? Opa.
dobro, mislim nisu... Ne, kako si pa, kako si pa, koliko si loš zapravo. Za malo sam ja pa, za malo da sam ja pa. Ti i ja jedini stigli samo od ovdje, nema nikog iza mene. Ozbiljno? Što se dešava? Pa zato što su loši. Zato što su loši. Što nemaju pojma, okej, okay. A pogledaj, ja kažem neko da se loše nosim banana skin, mislim stvarno nemoj gdje nema. Dobro, ove banane je zapravo jako, jako dobar skin. Idemo tu. Ne znam gdje da skočim, ne znam gdje da skočim. I prvi sam. Ajde odeći. Prvi sam. To je to. U, ne! Pao sam. Da li si ti prošao prvi, ja ne mogu da verim. Prvi, okay, prvi. Tu. Idemo tu, i ja ću drugi da budem. Okej, okay. ovog ću sad da gurnem, čekaj, ajde. Ajde, radim sklekove, gle. E, čekaj, ne mogu da ga gurdu. Ne, prošao je pored mene. Okay, sad ćemo neku drugu. Znači, ljudi, moram da sabotiram što više ljudi. Znači, bukvalno što više ljudi moram da sabotiram. Ajde, čekamo ih. Okej, okay, evo ga, uspjeli su da stignu do ovde. I da li će ovaj preći? Okej, okay, naravno da nije prešao. Ja ne mogu da vjerujem. Da li su svi ovako loši? Okej, okay, možda ovaj preći. Niko, da li je samo nas troje kvalifikovalo i niko od ovih ne može da prođe? Ove može. Ove, mislim da će ovaj da prođe, ali nije prošao. Ajde, tebe ću da udrim. Dođi. O to je to, udario se, gajte, padi nazad! Nemo ti da padneš, uđi. Čekaj, daj da prođem, aj, ima samo još jedno mjesto, okej, okay, dobre, kvalifikovan se. Idemo u finale, ljudi, idemo da vidimo šta će to da bude i da li ću uspjeti da nesem pobjedu. I finale su laseri, ovdje nema ništa plavo, ali ukoliko budem uspio da pobedim, to znači da ne moram ništa da kupujem, tako da pazite s ljudi, da li znate što ja imam? Ja imam ovo. Čekaj. Mogu da ga udarim čoveka i upravo ispadne, si vidio ova? Vidio sam. Udarim čoveka i on ispane. Samo nemoj mene da udaraš. Misliš da te ne udarim, a? E, baš hoću sa namjerom, tebe da udarim. Ne moraš mene. O, ne, pa ja sam sam ispo glupan! Sad ću morati kupit neki opir, ću morati da vrtim spinove. A mislim da ću vrtiti spinove, aj tebe da pogledam da imaš uspjeti da pobediš. Da li ćeš ti uspjeti da pobediš, a šta misliš? Možda i uspjeti, možda čak i uspjeti. Ajmo, Vahri, možeš ti to. Možete i to, aj probaj da gurneš ove. Znači ljudi, da li moguće sam ja sabotirao jednog i onda se je meni karma vratila. Dobro ljudi, to je karma, znači morate to da skontate. Okej, ajde vidimo što ti bakrin šta radiš. Da ćeš uspjeti da prođeš. E, ovo je ispo, mislim da si pobedio. Ladno si pobedio, ja ne mogu da verim. Bravo, svak čas. Okej, a sad ja moram da vidim, šta ću kupim. Kruna je tu, a sad ja moram da vidim šta ću kupim. Znači... daj Bože da sam vrtimo neki epic spin ili tako nešto da ne moram kupujem offer. Okej, pravi nam se partija, okej, to ćemo posle. Ajde vidimo što ću morati da uzmem. Okej, morat ću da uzmem jedan spin. Samo ćemo ovako da zvrtimo ovaj jedan spin i imamo da imamo što ćemo dobijem iz ovog free spina ovde. Znači ovo je lucky spin, better or epic or better. I... Special? Nije special, mislim da će bude special, ali nije special. I imamo da zavrtimo još 3 free spina. E, ljudi, nismo otvorili ove 3 free spina na početku videa, tako da, hajde, sad ćemo da ih otvorimo. Inače, ljudi, obavezno, posle ovog videa, idite na Bakrinov kanal, znači bit će video gde radimo isto kod njega ovaj izazov samo sa ljubičastom bojom, tako da obavezno i to pogledajte. Tako da, hajde sad da vidimo šta ćemo dobijemo još iz ovog ovde 2 free spina, onda ćemo odigrati još jedan game. I vidjet ćemo šta će da se dogodi. I mislim da sam dobio epic spin iz lucky spina, ali nisam. Okej, evo ga potiš, šta ću dobijem? Ko zna šta ću dobijem? Ajde vidimo. Op, legendary, to legendary. Za malo legendary sam dobio, ali okej, nema veze, to je to. Dište ljudi, idemo u sljedeći game. Okej ljudi, igramo sada mapu Floor Flip. I dobro, ovdje sam već sve dotakao. Znači plava boja, ja stvarno ne mogu da verujem, znači sve je plava i ovo više stvarno nije pošteno, tako da moram da pobedim kako ne bi morao da vrtim spinove, ja stvarno ne mogu da verujem i čak zapravo i nemam da vrtim spinove, tako da to je problem, a stvarno mi se ne daje 50 eura na oni oferi, ja sam podao čovjek sam iz početka. Sad sam ja prvi. Ljudi, ja ću da ispanim i ovdje ću da izgubim, ja, to je karma, zato što nisam teo da dam 50 eura na ofer, sad neću da prođem, zato što nisam teo da dam 50 eura na ofer, ali okej, okay, ništa, ajmo ovdje gore. Ti dobro? Ma da, ja sam prvi 100%. Preskoči ovdje, ja ne znam da ću da stignem pitanje, znaš? Možda ne budem uspio da pređem. Ja sam prvi. Možda ne budem uspio da pređem. Možda. E sad, ovo je malo zeznuto, ali... Možda? Ma da, prošao sam ovdje. Evo. Jesi prošao? Jesi prvi, si lagan. Nisam još, evo, čekam. Ali ja isto mislim da ću da stignem, Pao sam dole. Ovo je loš, što sam pao dole, jako sam promašio, ovo ja ne mogu da verujem, ljudi, stvarno, šta se ovdje dešava. Okej, idemo tu. Moraš da uspiš. Bukvalno ja ako ne budem uspio, ja stvarno ne znam. Okej, mislim da ću čak i da stignem. Op, ajmo na drugu stranu. To je to, stigao sam. Udrio sam ovo. Ćao, doviđenja. Prošao sam, let's go. Idemo u polufinale. Okej, ovdje bar nema plave boje. I ovo je jedino dobro. Ovdje nema plave boje, ovo je jedino dobro. I sad,
Pitanje je kako ćemo, znam kako ćemo, imam dobru ideju, gledaj sada. Bum. Evo ja ću se zaletim prvi. Bravo, ti si čak i pogodio. Ti si čak i pogodio, evo ja sam udario ove. Gle. Da testiraju. I onda pa dole naravno, okej, okay, ovo ide napred. Dobro, može okej, okay, udario sam vas, obojicu da idemo. Ne, što mene? Ja sam tebe srušio, Lado, sam te srušio, ne mogu da verim. Okej, okay, može vamo. Ja sam samo njih udaram i testiram, da vidim. A u glavu, kako sam udario? Okej, okay, da vidimo vamo, jel jasno nije. Okej, okay, definitivno nije. Ispred nije. Sa leve strane, sa leve strane. Što mi ne udaraš? A kako sam tebe udario? Nisam tebe preteo da udarim, čovječe. Nisam teo tebe, čovječe, da udarim. Ajde, ajde idi napred tamo, vidi, jeste napred je. Ajde, idi napred, vidi, jel jeste. Ajde, idi, vidi, jel napred. Okej, nije napred, definitivno, joj ljudi, koliko je od pay to win. Nemoj mene neko da gore. Tu. Ne, preskočio sam sve. Sve si preskočio. Ja sam prošao. Ja sam prošao. To je to, kvalificirao sam se. Pokušaću, ali... Da, uspjeću. Misliš? Popadali su. Hajde vidim, desi. To je to. Ladno si kvalificirao se. Ladno si se kvalificirao. To je to, ljudi, let's go, idemo u finale. Okej, ljudi, i Lava Land je sada trenutno. I ovo je finale, i ovo je sve plavo, i ja imam za udaranje. I ja moram sad da pobedim, ja ne znam stvarno, ako ne budem pobedio, ne znam šta ću da raditi, iskreno. Zato što ja odijem najviše prednosti. Ovdje imam najviše prednosti od svih, iskreno, znaš? Ili nemam čak, ako sad failam, ok, dobro, nisam ovo failam, mislim da ću da failam ovo. Neću te udariti, sad ti pobedi od mene, ovo ću da udarim ovdje namjerno na tentu. Dakle, jedin koga ću, aj ovog ću. Promašio sam ga, sorry bro. Sorry, ajde tebe ću morati jer ću ga gurnu. To je to, gurno sam ga zgrnuo. Gurno si ga, bravo. To je to, ja ne mogu da verujem da sam uspio da ga gurnem tako lako, burez. Ok, ovo dobro zapravo. Mogu da gurnem koga hoćeš. Evo i ovog sam gurno. Znaš? Patosirao sam ga dole, evo ga dole. Da, nemoj mene, ja sam kod tebi. E, pa nemoj na moju stranu da dolaziš, čoveče. Pa nisam imao izbora, morao sam tu. Au, jel ja ne mogu da skočim doma, ok, moram ovdje dimiti. Ne! Pao si dole, ovo moguće, da si pao dole. Ali uspjeću možda da se vratim, mislim da će uspjeti da se vratim. Misliš? Ne, uspjeću. Ok, gurno sam ovog, pobedio sam, ljudi, ne moram da kupujem oper, bre, pobedio sam zato što imam ove rukavice. Mogu da gurnem svega, i onda poslije kažete da tamo guys nije pay to win. Ali ljudi, ne moram da kupujem onaj offer od 50 euro, što je zapravo jako, jako dobro. Tako da, nam se zaželio ovom videu, ukoliko jeste, obavezno ostavite like, obavezno ostavite subscribe, posjetite sada, ovdje imate sa strane klip od Bakrnog. Pogledajte ga, isto smo ovo radili samo za ljubičastu boju, a mi se vidimo. Pozdrav.